Pa rekao bih da za svako naseljeno mesto kanalizacija je velika stvar, tako i za naše selo. Ali ovom prilikom bi se zahvalio predsedniku, odnosno gradonačelniku Pirota, zato što je imao sluha za nas i zato što je bio blagonaklon i bez njegovog blagoslova ne bi moglo ni da se počne ni da se radi. Druga stvar je što moja pretpostavka i dogovor je iza kanalizacije ide asfaltiranje puteva, što znači jednim udarcem dve muve, mi jedini smo možda ili retko kojima tako malo asfalta u selu, tako da će i ovo da bude znači blagorodno za nas, da se ne gazi ovaj kal, rečeno po selski, nego da i mi imamo asfalt u sokacima. A negde oko 250 stanovnika ima ovo selo. Dolaze, kupuju se kuće, traže se kuće, naseljavaju se sada više sa strane nego što smo mi imali. I tako da pretpostavljam da će u perspektivi tek doći i mlađi ljudi, jer ne mogu svi da žive u gradu, mora i da se proizvodi hrana, tako. I to zdrava hrana. Ima i takvih koji imaju dovoljno novca, pa sad malo da se bakću i bave se poljoprivredom.